Pozdrav ljudi, evo da vam predstavim plavog viljenog konjića, ili bar mislim da je to to, ja ovo davno nisam vidio, evo kako gleda u nas, mislim, vidio sam ga po rekama neke druge vrste, možda sam i ovog vidio, mislim da ga ima. E sad šta je tu interesantno, jeste što sam ja odlučio da ga snimim, jer se on tu vrzmao oko mene, pa se kao malo stideo, pa kao pobego i onda šta se desilo, ja sam tu njega zvao kao dođi, možda će nam bude smešno, ali evo on se okrenuo pa se opet zastideo. Mislim, ja sam se to šalio kao dođi da se snimamo i da zamislite kad on stvarno dođe ispred kamere i snima se, pa oduševio me, evo sad se kao krije, sramota ga i sad će onda se okrene. Evo ga, i da dođe pred kameru, neverovatan je, znači ja sam oduševljen, čovječ. A ovaj, verovatno su Rusi tu, Amerikanci, evo ga došao, ha ha, joj.